Ćao ljudi, ja sam Sanja, dobrodošli na moj YouTube kanal i dobrodošli u moj novi video o narcisoidnim odnosima. Kratko predstavljanje, ukoliko me ne znate, dakle ja sam naučnica koja se bavi istraživanjem biologije, dakle profesionalno, ali poslednjih 10 godina intenzivno se bavim teorijskim istraživanjem psihologije, zato što je to negde moja priroda, zato što me zanima, ali verujem da postoji vrlo dobar razlog zašto me zanima, jer sve ove stvari koje pričam ovde, dakle anksioznosti, napade, panike, narcisoidni odnosi, tragične stvari, dakle svašta nešto me zadesilo u životu, a mislim da kada sam sve to skupila u jedan krug, kada su se sve kockice sklopile, nekako smatram da je edukacija jedan od mojih ciljeva. Za neke druge ciljeve bit ćete mi potrebni i vi i stručno osoblje, ali ćemo do toga doći korak po korak. Ono što hoću prvo da vas zamolim, dakle pre nego što krenemo na pričanje o temi koju vidite u naslovu, jeste da ukoliko želite da mi postavite pitanje, molim vas da to uradite ispod ovog videa. Dakle, postoji puno fenomenalnih pitanja koja su sada raštrkana po svim videima koje sam snimala do sada, vezana su za ovu temu. Tako da ukoliko želite da postavite bilo šta, da li je to specifično, da li je to opšte, da li je to generalno, bilo šta da je vezano za narcisoidne odnose, postavljajte ispod ovog videa. Dakle, u ovom videu pratit ću pitanja i na njih odgovarati kroz naredne videe. Tako da, kad smo se dogovorili sve, krećemo da obrađujemo temu koja je, ja mislim, ono, vrlo zanimljiva, jer videla sam i komentare da ste pitali da li su oni svesni ono što radi, da li su oni zaista tako zli kao što se predstavljaju. Primećujem, mislim, ljudi me pitaju i ovako kada razgovaram sa prijateljicama, poznanicima, pa da li su, Sanja, oni svesni zaista, mislim, šta rade, da li su toliko ludi ono da tako povređuju ljude okolo. Ta pitanja mi postavite na Instagramu i tako dalje, tako da to je jedno pitanje svih pitanja, ono, da li su narcisi svesni šta rade i čime se bave i kako tako povređuju ljude okolo. Doći ćemo do odgovora na kraju. Ja ću se opet potruditi da objasnim sve onako vrlo detaljno i nadam se da će vam se dopasti, da ćete ostati do kraja videa. Ali ono što bih prvo volela da vas pitam, odnosno da pitate sami sebe, zbog čega to pitate? Znači, šta vas vuče da to pitate? To bi baš onako, jer sam to ja samo sebe pitala. Isto sam joj, da li on svestan šta radi? Pa sam pitala, što tebe to interesuje uopšte? Dakle, da li vas interesuje iz neke znatiželje? Da li oni sad stvarno, mislim, takva njihova priroda, pa želite, eto, mislim, da saznate zbog čega oni to rade? Da li to rade sa namerom ili ne? Ili možda ste onaj pozitivac i veliki empata iz videa koji smo snimali pre nekako, pa mislite da ukoliko mu objasnite da ste povređeni i da zaista onako mu lepo kažete, pa čoveče, nemoj to više da radiš, pa vidiš da me povređuješ, pa zbog čega to radiš, možda negde imate ono, pa nije on tako loš, možda se on promeni, možda on ukoliko shvati, ukoliko osvesti da vređa druge ljude, da će se promeniti, možda ću mu ja pomoći, možda ću biti spasilac. Tako da dobro definišite zbog čega to pitate, a do kraja videa ćemo shvatiti i svrhu tog postavljanja pitanja, upravo ovog pitanja samom sebi. Krećemo lagano, dakle, ukoliko vi uputite narcisu neku primedbu, kritiku, dakle, bilo šta, kompliment, mislim, bilo šta, što oni smatraju neprikladno i što nije nekako u tom njihovom boksu očekivanja i divljenja, on će imati jednu želju, a to je da vas kazni. Dakle, on će povrediti vas u tom smislu kažnjavanja i uvredit će vas, da li pasivno, da li agresivno, da li izolacijom, dakle, maltretirat će vas, uvredit će vas, da bi vas kaznio. Zbog čega to rade? Zato što oni imaju tu očajničku neku želju za isterivanjem pravde. I to je vrlo iracionalno, vrlo nerealno, jer ukoliko se tuđa mišljenja ne slažu sa njegovim mišljenjima, on te ljude smatra neprijateljima. I to je
u njegovoj glavi tako i ukoliko se on osjeća loše kad ga je neprijatelj napao, on će se osjećati mnogo bolje kada tu neprijatnost uzvrati na nekog ko nije ni kriv ni dužan za nešto, mislim, što ovaj radi. Zašto oni povređuju? Dakle, vrlo je važno sada da shvatimo zašto povređuju, da bi na kraju došli do odgovora na pitanje da li su svesni da povređuju. Prvo smo naučili šta? Narcisi nemaju empatiju. Što znači šta? Ne mogu da osjećaju druge ljude. Dakle, oni kad vas povrede, za sada, s namjerom ili bez namjere, dakle, kad vas povrede, oni mogu da vide na vašem licu da ste povređeni. Oni mogu da čuju reči, da čuju plač, da čuju vrisak, ali oni to ne mogu da osjećaju. Odnosno, nije ih briga. Dakle, ne zanima ih. Boli ih uvo što vas je povredio. Ne znam kako da vam objasnim više. Boli ga uvo. Boli ga ćoš. Znači što vas je povredio. Apsolutno. Druga stvar koju ovdje prvi put, ja mislim, pominjemo u ovom ciklusu narcisoidnih odnosa, a vezano je za suštinu narcisoidnog bića, jeste da su oni impulsivni. I oni su impulsivni, ta njihova priroda se ogleda u mnogim aspektima njihovih života. Tako, na primjer, vrlo impulsivno troše novac, vrlo impulsivno reaguju na komentare i, na primjer, imaju vrlo često konflikte na poslu. Dakle, sve im je impulsivno. Oni će iz te impulsivnosti vas povrediti. Znači, opet nemajući empatiju i boleći ih uvo što vas povređuju, a onda će tu impulsivnost koristiti kao izgovor kada budu željeli ponovo da vas usisaju izgovarajući žao mi je, ali ja sam samo čovjek, ja sam impulsivan. I ti si bila impulsivna, sjećaš se kad si plakali, kad si se derala na mene. Vrlo je važno da osvijestite sada, u ovom trenutku, razliku. Kada ste vi impulsivni, vi cičite od bola. Dakle, cičite od onoga što vam je on napravio, što vam je u ranu ubo. A on je impulsivan zato što isteruje neku svoju nadrealnu pravdu i na taj način ponovo uspostavlja svoju moć. I zbog toga, naravno, što nema empatije. Dakle, sve ove osobine mogu da budu karakteristične i za emotivno, standardne ljude i za narcisoidne osobe, ali prosto njihova baza, pozadina, razlozi zašto se dešavaju su drugačiji. I zato je važno da shvatimo zašto narcisi to rade. Jer je njihova priroda jednostavno vrlo specifična. Nakon impulsivnosti, ovdje ću da pominjem da su vrlo arogantni. Šta to znači? Znači, vrlo je važno da znamo definicije šta znači. Arogancija njihova znači da oni smatraju da su iznad ljudskih interakcija i odnosa. Dakle, oni ne mogu da ostvare intimni odnos, kao što smo pričali u nekom od prethodnih videa. Ono što oni ostvaruju na tom ljudskom nivou, ljudskom odnosu, jeste korist koju oni crpi iz vas. Da li je da li im se divite, da li im dajete emocije, toplinu, divljenje, novac, dakle u bilo kom aspektu. Dakle, oni ne mogu da ostvare interakciju sa čovjekom jer su vrlo arogantni i misle da su iznad bazičnih ljudskih odnosa. I još jedna stvar koju bih ovdje navela, a važna je za ovu temu, jeste da misle da imaju pravo na sve. U tom smislu, oni zahtevaju od svih ljudi koji su sa njima u odnosu da se ponašaju po određenim pravilima, dok ta pravila za njih kao narcise nisu primjenjiva. Šta to znači? Naprimjer, ukoliko vi prevarite narcisa, znači, desila se greška, prevarili ste ga i on to sazna. Dakle, on će vas kazniti na raznorazne načine. To je ono što smo pričali, da projektuju to nezadovoljstvo i da isteruju te neke nadrealne pravde. Fizički, pasivno, agresivno će vas zlostavljati, izolovat će vas. Dakle, sve ono što smo već 100 puta ovdje rekli u videima. Dakle, kaznit će vas. Ukoliko on prevari,
on će vama reći, pa dobro, ja sam čovjek, pa impulsivan sam, pa dobro, ajde bre, mislim, ajde, desilo se, neće se više nikad desiti. Pa mislim, šta sad, muško sam, pa znaš kako su muškarci impulsivni, pa to za nas ništa ne znači, to meni ništa nije značilo i tako dalje. U ovom primjeru vidite da za njih pravila ne važe. Dakle, oni su iznad pravila. Oni misle da za njih zakon i pravila nisu napisana. Dakle, oni se ponašaju kao da imaju pravo na sve. I kada vi skupite sve ovo, dakle, nemanje empatije, aroganciju, mišljenje i smatranje da imaju pravo na sve i impulsivnost, vi dobijate to vređanje, to kažnjavanje vas kao posljedicu te njihove prirode. Ali suština jeste da oni to rade i da njih nije briga za to. Nije ih briga za to što se osjećate loše, što ste povređeni, što ste bre na ivici zdravog razuma. Ono što je vrlo specifično za narcisoidne odnose jeste da, mislim, šta je tu najteže ljudi u stvari? Zato što si ti sve vreme zbunja. Znači, ti da si u vezi sa sadistom, znači sadista, legit, maltretirate bre non stop, pa ti ćeš izaći iz te veze jer je tu jasna situacija. Kod narcisa, i pogotovo mislim kod žrtve narcisoidnih odnosa, ona je zbunjena. I prosto, znači, ne može da rasvetli, ne može da raščini u glavi šta se to dešava. I onda, mislim, kada vi jedan dan imate, kad živite ono super bajku i drugi dan, mislim, imate to neko zlostavljanje, naravno da će vaš tok misli ići u pravcu, pa dobro, bre, možda nije tako loš, pa čoveče, bre, pre dva dana bio normalan, sve bilo okej, šta se ovo desilo danas? E, sada ću vam dati jedan primer zbog čega ste vi zbunjeni. I nadam se da će primjer objasniti moju poentu ovdje. Zamislite da vas neko slučajno, bez namere, kao posljedica svoje prirode, bode prstom u oko. I bode vas. I ti tako poluslep već gledaš i kažeš, pa dobro, nema veze. On to nije namerno, on je to nesvesno, poprostit ću, on te bode. I bode i dalje. Ti nje kažeš, ali povredio si me, ali nema veze, ti to radiš potpuno nenamerno. I on te bode i bode i kljuca i to nastavlja sve dok ne oslepiš. Da li su stvari sada možda malo jasnije? Dakle, kada poredimo jednu zdravu dinamiku, dinamiku zdrave veze, u kojoj se dešavaju vređanja, u kojoj se dešavaju agresivni postupci, u kojoj se dešavaju povrede, dakle, međusobno u parovima. Međutim, u zdravoj vezi šta se dešava? Dešava se da druga osoba koja voli ovu preko puta, ne samo da razume, nego osjeća odgovornost zato što je povredila nekoga do koga mu je stalo. Osjeća odgovornost, preuzima odgovornost za to. Iz dubine svoje duše se izvinjava i ne čini tu grešku ponovo. Dakle, ljudi u zdravim vezama varaju. Ljudi u zdravim vezama postaju impulsivni. Jedina razlika je ovdje, zato što osoba preuzima odgovornost koju narcis nikada neće preuzeti. Dakle, ukoliko vi kažete narcisu, povredio si me, ukoliko mu sve objasniš, pustiš mu video, znači objasniš mu sve, osjećam se loše, ja tebe volim, želim da radim na našoj vezi. On ne ume da preuzme odgovornost za sopstveno delo ili nedelo. Dakle, ne može. Šta će on da radi? Znači, zdrav čovjek, rekli smo šta će da uradi, znači emotivno standardna osoba. Narcis će da krivi vas ili će da krivi drugog ili okolnosti i situaciju ili će početi da vas gaslajtuje, da ste preosjetljivi, da preterujete, da ste ludi, da ste dramatični i tako dalje. Ili kombinacija svih ovih stvari. Zašto oni ne preuzimaju ovdje odgovornost? Oni, kao što sam i rekla, oni mogu da primete na vama da su vas povredili. Da prosto se nešto vama dešava što vam ne prija. Ali oni ne mogu da preuzmu odgovornost. Jer ukoliko preuzmu odgovornost, osjećat će nešto što oni nisu u stanju da podnesu, a to je stid. Dakle, stid, kao što sam rekla,
je jedna od retkih emocija. O Bože, sva sam se naježila. Znači, to je jedna od retkih emocija koju narcis može istinski da osjeća. Ukoliko on tu odgovornost preuzme, on osjeća stid, a on nije u stanju da osjeća toliku količinu stida u njemu. Kada vas on povredi, vi tu počnete da objašnjavate, dakle ono što sam rekla, ili će kriviti vas, ili će vas gaslightovati, ili kriviti druge situacije, ili će se on braniti tako da je impulsivan i tako dalje. Ali možda će reći, nemojte biti zbunjeni, reći će da će se promeniti, ali se neće nikada, znači nikada se neće promeniti. Promenit će se 0,001% ovakvih osoba na svijetu. Narcis se neće promeniti. Sada ćemo izvući jedan poluzaključak. Dakle, iz svega ovoga što smo pričali do sada, možda oni nisu imali nameru u početku da vas povrede. I sve to dolazi zaista kao posljedica njihovog sklopa ličnosti. Ali videvši da vas vređaju i videvši da vas ostavljaju, oni neće stati. I nastavljaće i nastavljaće i nastavljaće dalje. Nekada s namjerom, a nekad ne. Dakle, nekada s namjerom da vas kazne zato što imate tripove o nekim pravdama, nekada nenamjerno, ali ovdje je pitanje vas i vaše odluke. Dakle, da li želite da oslepite samo zato što verujete da neko možda to ne radi namjerno? Dakle, vratimo se na ono pitanje s početka. Zbog čega vi to pitate? Će to promijeniti nešto? On nikada neće preuzeti odgovornost za to. Uvijek će vas na kraju još više povrediti. Gaslightovat će vas, prebacit će odgovornost na vas. Da li je važno, da li je s namjerom ili ne? Jel važno? Jel važno ukoliko ono dobijete jedan šamar, drugi, treći, 50? Jel važno to? Ili je važno da se zaštitite? Ili je važno da se prihvatite? Ili je važno da povratite veru u sebe? Ili je važno da postanete nešto za što ste vi odgovorni? Da budete dobra žena, dobra majka? Da budete žena ili muškarac koji živi presrećan život? Dakle, sada postavite sebi to pitanje. Da li je zaista važno ovo? A sada ću vam reći dokaz da znaju šta rade. Ljudi pokušavaju da racionalizuju njihovo ponašanje. I to je normalno, to je ljudska osobina. Naravno ćemo pokušati da razumemo nekoga za koga smatramo da volimo i za nekoga, mislim, ko živi s nama, ko je otac našeg deteta i tako dalje. Dakle, to je jedna normalna ljudska osobina. Ukoliko smo gledali sve video, ukoliko smo naučili do sada, narcisi nose maske. Dakle, oni su savršeni kameleoni, kao što smo rekli do sada mnogo puta. I sada, na primjer, vi idete na doček Nove godine. Vi i vaš narcis. Na dočeku Nove godine idealno. On vam deli komplimente, pa svi se smeju. Ljudi dolaze do vas, pričaju kakva si ti srećnica, pa kakvog si ti čoveka bre našla. Pa čoveče, koliko je on fenomenal. Ma sve lepo, smijete se, vi srećni. Hi, hi, ha, ha, ljubite se, grlite se, igrate časom, sve strav. Na povratku kući, on će krenuti da vas omalovažava. A zašto si ti flertovala sa onim tamo? Misliš da ja to nisam primetio? Zašto je onaj čovjek gledao u tvoju pozadinu? Zašto ono što si donela tamo uopšte nije bilo lepo, uopšte nije bilo ukusno ono što si napravila kući da poneseš tamo da jedemo? I počeće da vas vređa i vi ćete opet biti zbunjeni. Dakle, poenta svega ovoga je da žrtva ostaje zbunjena dugo, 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 dugo vremena i ne shvati šta se tu dešava. Zato je edukacija važna. E sada da se vratimo na temu. Da li narcis zna šta radi? Naravno da zna. Jer on može da razlikuje šta je dobro od lošeg. Jer pred drugim ljudima on stavlja svoju dobru masku i na taj način pokazuje sebe kao dobru osobu. Kada je bezbedan u svom svetu, sam sa vama, kada nema pretnju realnog sveta, skida tu masku i ponaša se loše prema vama. Neće on to uraditi pred drugima jer zna da je to loše. Zna da bi mu to uništilo reputaciju. Razumete, oni znaju bre šta rade. Ono što oni imaju u cilju jeste da vas bune.
Znači, sve je bilo super i odjednom, znači, vi se nalazite u nekim, s nekim uvredem i onda sebe opet preispituješ kad te tako izgaslajtuje, da li sam ja stvarno flertovala s tim čovjekom, da li sam se malo slobodnije obukla, pa zbog čega ovo, pa šta to sa mnom nije u redu. I tako će to ići u krug. On će imati često one primjedbe, pa ja ne mogu da budem pred tobom kao šta jesam. Ne možeš da me zlostavljaš, to je bre ono što si ti. Ne možeš. Ne, dopustivo je. Uvrede, fizičko, psihičko, emocionalno nasilje je neprihvatljivo za dijamante broj od ljudi koji ulaze u odnose sa ovakvim likovima. I na kraju kada podvučemo crtu, ono što on čuva za vas je ono najgore. Dakle, ono najlošije i on je svestan toga. Svestan je da najlošije čuva za vas. I vi ste njemu prosto jedan vreća u koju on tako udara i prazni te svoje elektricitete, da li ste mu zlatna koka ili nešto treće, ali jednostavno, nadam se da smo shvatili, pa sad vi na osnovu svega ovoga donesite vaše zaključke i mislim i nadam se da će svako odabrati najbolje za njega. Eto ljudi, ja se nadam da vam se ovaj video dopao, prijavite se na kanal, pišite mi dole pitanja, to smo se dogovorili na početku, lajkujte i vidimo se vrlo uskoro u sljedećem videu. Puno vas ljubim, pozdravljam. Ćao!